To što ste vi rekli, Miniću, dotakli ste se u srce i dušu ulagača. On je temperamentan i to je ekstremno veliki problem koji je pravilnost kad se spoji čovek, ulaganje i očekivanje. Temperamentnost je pravilnost. Naučni metod kaže da kad zarađujemo, radujemo se dva puta, a kad gubimo isti iznos, pravi bol 20 puta veći. Budite hladan ulagač. Ja sam hladan ulagač. Meni je potpuno svejedno da li će sve moje akcije, uključujući Microsoft, sutra, bukvalno sutra, da vrede nula sa šansom od 100% da nikad više se ne povrate. Ne zanima me. Znači, to je meni, uložio sam broj da zaradim broj. Meni su misli na porodici, imam troje dece, meni su misli u biznisu, to je moje delo. Ulaganje, ja sam pasivni ulagač, ja volim da zaradim, volim 10 puta da zaradim. Dnevno, za 10 godina 20%, i to volim, ali neću da stradam.